Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Danas je 14. februar, dan zaljubljenih, dan ljubavi, a mi u večerašnjoj emisiji Otvoreni ekran govorimo upravo na ovu temu, ali iz jednog drugog ugla. Dakle, nije dan ljubavi samo 14. februara, tema večerašnje emisije, svaki dan je praznik ljubavi. I drago mi je da večeras u emisiji Otvoreni ekran mogu da ugostim Gordanu Pavko, Hill trenera metodologije Louise Hay. Dobroveče, dobrodošli na kanal 9. Dobroveče, Vesna, hvala vam na pozivu. I jako sam srećna i privilegovana što mogu da pričam, odnosno da pričam, a tako, o ovoj prelepoj temi. To je jedna tema koja je zaista, kada onako otvorimo je srce i kada počnemo da razmišljamo šta je to ljubav, otkud ja ovde i sve tako, dolazimo do jednog odgovora da sve što postoji jeste ljubav. Jeste, sve je ljubav, a šta je to ljubav? Da, definicija je neka ljubav. Pa ne mora biti definicija, ali kako zapravo ona postoji u nama i kako mi nju prikazujemo i manifestujemo. Da. Šta je ljubav, a možda bih ja odgovorila na to pitanje, šta je ljubav pitanjem, šta ljubav sve nije. Dakle, rekli ste kako ljubav manifestujemo, na koje načine, tako. Ljubav se manifestuje samo onda kada je unutar nas. Dakle, ne možemo manifestovati nešto što ne posjedujemo, ne možemo prikazati, ne možemo predstaviti, ne možemo doživeti, ne možemo emocijom proživeti nešto što nije deo nas. Dakle, samo one stvari, dakle, one emocije, ono nad čim smo životno, ono kada smo uzbuđeni nad životom, to možemo predstaviti sebi, a to možemo onda predstaviti našem okruženju. Dakle, ako želimo, a verujem da svi mi želimo negde i možda nismo svesni da zavolimo sebe, i to je ona prva stavka kada pričamo o ljubavi. Daj da prvo volim sebe, pa ću onda moći da razumem i onog koga 20 godina nisam mogla da razumem i tako dalje. Šta to znači da ja volim sebe? Kako to sebe volimo? Pa volimo sebe na način da recimo smo dugi niz godina proživljavali nekakve stvari gde smo onako bili kritikovani, pa nam je neko, želi smo dakle životom koji nam se nije sviđao, a opet smo bili pod nekakvim moranjima. Mislili smo da to tako treba. Prošli smo učitelje razne, od roditelja i tako dalje, obrazovnog sistema. Postali smo šta smo postali, a u svim tim nekakvim, u tom obrazovnom sistemu, niko nas nije učio, dakle nismo imali taj predmet, nismo prošli taj čas, nismo ni tu praksu, ni teoriju, ni bilo što u vezi ljubavi. A konačno kada postanemo i doktoranti i postanemo, dakle sve ono što jedan obrazovni, ili tako, obrazovni sistemi nude, postanemo sve to i mi smo opet na kraju krajeva duhovna bića koja jednostavno hodaju svojim stazama tako što su podržani od života koji ih voli i od ljubavi koja se nalazi u njihovom srcu, u njihovim srcima. Dakle, to znači voleti sebe. Kako to je sad u nekom praktičnom smislu? Smislu, da. Pa to znači da donesemo odluku. Recimo, mnogi ljudi provedu čitav svoj život, a da nikada ne zavole sebe, misleći da volimo sebe. Da zavolimo sebe, potrebno nam je da smo spremni za to. Znači, da se pre toga, potrebno je da smo spremni, da smo voljni, da smo rešeni. Da kažemo, evo ja, Gordana, od večeras, od sada, sam donela odluku da zavolim sebe. Da, ali mi tako donosimo razne odluke. I da ćemo biti na dijeti, i da nećemo više pušiti, i da nećemo neke druge stvari raditi u životu i neću više misliti o tom nekom i tako dalje, pa opet sve to i dalje radimo. Dakle, mi donesemo razne odluke, pa ih teško malo sprovedemo. Da. Upravo je ovo jako lepo što ste vi rekli, jer je potaklo meni jednu misao, a to jeste da kada dođe onaj moment da zavolimo sebe, to mora da nas je pre toga nešto
neke stvari su nas toliko negde dovele na ono da smo se sve više smanjivali, svi su nam govorili ti to moraš, ti nisi za ovo, ti nisi za ono i tako dalje. I mi dođemo u situaciju kada se sve više onako smanjujemo, pa kada smo ispod one nekakve crte, jel? Pa kada nas, odnosno mi sami sebe postavimo neku životnu listu čekanja. I u tom nekako osjećamo, pa ne pripada to baš meni. Pa želim više, želim bolje. I onda kada negde u nekom periodu, kada smo već odrasli i kada smo prošli sve te neke učitelje, kažem, i roditelje, tako, i obrazovni sistem, dakle roditelji u smislu da su nam govorili koliko nismo dobri, koliko možemo biti bolji, koliko nešto nije za nas i razne stvari i mi smo jednostavno to poprimili. Poprimili ih, kako je vreme prolazilo, tako, došli smo do jednog momenta da više ne želim tako, ne mogu više tako. Ne možemo da, ili pristajemo na ono kolotečinu i idemo, ajde sad, jutro, večer, ne znam, podne, spavanje i tako dalje, što nije ni malo zanimljivo, interesantno i što ne ukazuje nikakvu ljubav koju mi treba, tako, da osjećamo. A kako mi da znamo da smo na kraju tog puta, kad smo mi spremni da donesemo odluku, da ćemo sad nešto drugačije? Tako što jednostavno desi se taj savršeni trenutak kada shvatimo ja više ovako ne želim da živim. Znači, to se desilo meni, to se desilo mnogim ljudima, znam ljude kojima se to desilo. Jednostavno, ono, i mislim se to dešava ljudima koji su u nekom zrelijem periodu života. Zato što mnogo toga je iza njih. Jednostavno, imamo izbor. Možemo da ostanemo tamo gde jesmo. Rodili smo se, proveli smo neki deo života, je li tako, i otišli smo. A u svim tim izborima možemo i da kažemo, e, sada je dosta. Jednostavno, znate, upotrebit ću jednu reč, puknemo. Ne možemo više. Ne možemo više, jer znamo, osjećamo bujicu talenata svojih, bujicu svojih veština. Osjetimo kako nadolazi ono što mi suštinski jesmo, ono što je središte. Prosto se otvara središte ljubavi, a mi ga sputamo. Dakle, to je ono, puknemo i kažemo sad ili nikad, malo se onako, malo nam treba hrabrosti za to, ali kažemo, ma idem, ne mogu više, uradit ću sve što je potrebno. Jednostavno, želim da volim sve svoje delove. Voleti sve svoje delove, to jeste zapravo prava ljubav prema sebi. To znači vratiti se u neko ranije doba, kada smo bili nešto mlađi. To znači setiti se svog unutrašnjeg deteta. Jer naše unutrašnje dete, ja mala Gordana, je li tako? Negde tamo ostavljena, tužna i tako dalje. Treba da se setimo našeg unutrašnjeg deteta. Jer nikada ne možemo zavoleti u potpunosti sebe ukoliko ne zavolimo naše unutrašnje dete. To je tako pa je tako. Dakle, krenimo od toga da se setimo onog našeg perioda kada smo bili tužni negde u kutku neke, kako bih rekla, da nismo bili razumevani, u kutku neke osamljenosti, gde smo onako čeznuli da nas majka nešto zapita, da nas porodica onako prihvati, da nas razumeju. Jer uglavnom decu ne razumeju sa njihovim pitanjem. Deci imaju izuzetno mudra pitanja. Ja sada slušam ovu decu, malo deco, 4-5 godina, pa stane i trgne se, kako genijalna pitanja deca postoje, kakvi su to mali mudraci. Ukoliko mi ne zavolimo sve delove sebe, ne možemo, odnosno to unutrašnje naše dete, ne možemo zavoleti ni u potpunosti, ni same nas. A to znači da krenemo od onih 4-5 godina kada smo bili, dakle, zaista mali, sada da krenemo, tu je i rad sa ogledalom, možemo i tako, a možemo uzeti svu neku potrebnu literaturu, obratiti se ljudima koji su to već prošli i tako dalje, jer to je zaista proces koji ne prestaje, koji nema ni cilj nekakav, već je lepota upravo na tom putu. Možemo li mi sebe previše voleti?
Bilo bi, ne možemo se previše voleti. Možemo sebe voleti toliko da smo srećni svakodnevno, kako ste vi rekli i najavili ovu emisiju, da je svaki dan praznik, praznik ljubavi, možemo slaviti svaki dan i ne treba da postoji povod, prilika da pričamo o ljubavi. Povod i prilika da pričamo o ljubavi je svakodnevno. Svakodnevno. Zašto mi, recimo, se osjećamo nezadovoljno, nismo dobili, uglavnom kada smo srećni i kada smo ispunjeni, uvek smo nekako vezani smo za novac, za očekivanje novca i da nam taj novac je stigao. I onda smo i u partnerskim odnosima, jao, vidi mužiću dragi, evo stigao je novac, pa smo srećni. Negde duboko u korenu te sreće i te ljubavi, ako se to tako može nazvati, što smo dobili novac, jel tako, i to podelili, tu emociju sreće sa svojim bračnim drugom, sa partnerom, sa nekom drugom osobom, to je nekakav privid, jer zamislite sad recimo partnerski odnos gde je došao period kada nema baš tako nešto novca. I sad odmah ono, šta ti si kriva, ti si kriv i tako dalje. Umjesto da kažu ljudi, sedu jedno pored drugi, kažu, ajde vidimo šta ćemo sad. Ajde vidimo koje ćemo korake preduzeti. Tu se već radi o tome da raspoznajemo i prepoznajemo šta ljubav zaista jeste. Da se malo načelo ove partnerske teme, ali tako? Da, svakako, to jeste deo, jer ljubav jeste deo tih partnerskih odnosa, ali svakako, bez obzira na ljubav prema sebi, ljubav prema drugom, ipak je to neka briga o egzistenciji i onome što nam je zaista potreba, prosto ne možemo da živimo bez toga, nažalost, u današnjem svetu. Tako da ne možemo sad reći ni da je sad samo to dovoljno, ni da mi sad sebe volimo, da se mi međusobno volimo, a sad za ovo drugo nas baš nije briga, jel? A u suštini svega i postoji, mislim, postoji, da mi ne volimo novac, opet je to ljubav i prema novcu. Jer ljubav i zahvalnost imaju jako visoku vibraciju. To su dve, najpre to je emocija. Ljubav je emocija, zahvalnost je emocija. I što smo mi na više, imamo više vibracije, dakle imamo više ljubavi u sebi. Kada zavolimo sebe, možemo da cijelo svoje okruženje onako stavimo u jedan fokus i da svima uputimo misli, ljubavi, isceljenja i tako dalje. Sa druge strane, dobrobit, to da se osjećamo dobro, da li ćemo imati novca, da li nećemo novca, pa uputimo ljubav prema novcu. Kažemo, volim te. Mi smo vrlo često čujemo kako je novac proklet, kako ne pada s grane ili pada i tako dalje. To je ono sve nešto sa čim smo mi došli na ovaj svet, kako su nas naši učitelji, znači razne društveni, da kažem, društvo, sve ono što smo prošli i tako dalje, učili da je novac takav i takav, da se treba jako pomučiti i tu se onda nekako prestala ta spona između nas koji bismo trebali da osjetimo ljubav prema svemu, pa i prema novcu. Divna je jedna priča koju sam ne znam gde pročitala, nije ni bitno, da kaže da bismo privukli novac u svoj život, zavolimo to što želimo da privučemo. Znači, sve potiče od ljubavi. Dakle, zavolimo novac. Evo, da bi novac došao u naš život, posavetujte nas kako mi da zavolimo taj novac, kad je on za većinu ljudi potreba, zapravo, i potreba koja nam pomaže da ispunimo neke svoje druge potrebe. A kako da ga zavolimo? Pa, dobit ćemo novac kada ga zavolimo. Zato vidimo i sami, svedoci smo i tome, da postoje ljudi koji tendenciozno i stalno nemaju i kukaju kako nemaju novca. Jao, nemam novca, jao, opet mi nije stigla plata, žale se, jao, komšinice, ja sam tako gubitnik, jao, ja nisam nikad dobila na lotu, jao, ovo, jao, ono. Znači, umjesto toga, možemo da afirmišemo novac i kada ga baš nemamo onim količinama u kojima pa smo mi želeli. Dakle, pogledajmo šta imamo. Aha, raspoložen sa tim i tim novcem sad u ovom trenutku. Hvala ti. Zahvalnost opet ima visoku vibraciju, tako? Hvala ti, pa ja imam novca. Neka je to ne znam koliko, ali ja imam novca.
kako je lepo što ja imam novca. Jer znam da postoje ljudi koji u momentu nemaju ni ovoliko. Sljedeća stvar jeste u tome da prepoznamo vrednost davanja. Možda mi zaista imamo malo novca, ali ko to procenjuje koliko je malo, a koliko mnogo? Pa mi sami, jel? Mi sami. Znači, nema, to smo, dakle, mi odlučili, mi smo izabrali da procenimo da li je 500 evra malo ili je 500 evra za nekog, joj, dobio sam 500 evra. Ono, fantastično. Tako da, te neke procene, šta je mnogo, šta je malo, zaista nekako ne bi trebalo da nas uzbuđuje u tom smislu. Već jednostavno da, ono što ste me vi pitali, kako da ljubav, jel tako, prema novcu, bude jaka, kao prema svim nekakvim, prema ljudima i tako dalje, da bismo dobili više novca. Jednostavno, uzimo taj novac u ruke, uzimo, ne znam, koju novčanicu, uzimo pogledajmo je, pa onako fino pređimo ovako rukom preko nje, pa možemo da kažemo, jao što si lepa, tako te volim. I onda ispratimo taj osjećaj u nama. Pa onda okrenimo, ne znam, onu drugu stranu, pustimo neku drugu veću novčanicu, veće vrednosti. Jao, pa ti sad krećeš u moj život u velikim količinama. Ja sam spremna da te dočekam. E, a ukoliko tako govorimo, znači to je afirmacija koju možemo na bezbroj raznih načina sebi da udovoljimo sa novcem. Bukvalno da se igramo u vezi novca. Kada se igramo oko bilo čega što nam je potrebno u životu, veće su mogućnosti, veće su prilike i šanse da zaista to dobijemo. I ne za godinu dana, već sutra dan. Evo, možete isprobati. Jednostavno, isprobajte na sebi. Uzmite večeras nekoliko novčanica, dragi gledalci, i jednostavno stavite na sto i onako kažete, jo, kako je lepo što ja ovo imam. Pa onda uzmite, pa pomirišite taj novac. Kažu da treba prati ruke kao ima bakterije, šta ja znam. Ako stvarno volimo novac, pa šta nas puta da ga pomirišemo? Da osetimo taj miris da ono ostane u nama kad se provodimo. Jao, mirisala sam novac. Možda sad za ovo nekog zvuči onako, ajde kažem, bez veze. Ali ja sam to radila. I u tom periodu, dakle, samo afirmišimo da volimo novac, jer nas su učili da novac, ne da ga ne volimo, nego da ga teškom mukom zarađujemo. I to, ti ćeš jednog dana teškom mukom zarađivati novac, u nama stvara kočnicu mentalne blokade i zbog toga mi imamo to ono, jo, sve mogu, sve ću stići, ali kako do novca dođe? E tako, otvorimo se za novac, volimo i novac, i tu ima i te kakve ljubavi. Imamo li takve blokade za ljubav? Naravno da imamo. Za ljubav u svakom smislu. To počinje negde u detinjstvu, kada se zatvaramo sa 4-5 godina, kao što sam rekla. Vrlo često, evo sad sam se, kada sam rekla u vezi dece, setila tinejdžera. Dakle, to su veliki mudraci, to su deca 15, 16, ili tako, 17 godina, koji vrlo lepo razumevaju ono što se dešava u njihovim porodicama i vrlo mogu da procene da li oni dobijaju ljubav, da li im je uskraćena ljubav ili negde da su u situaciji da mole za ono što kažu šačicu ljubavi. Dragi roditelji, ono što nikada ne radite pred svojim decom, a to jeste, nemojte pričati pred svojim decom o tome šta sve vas muči, a da su oni tu u našoj okolini. Dakle, to smo svi mi koji imamo decu, tako? Nemojmo pričati, recimo, tu dete, ne znam, mi se obraćamo našem suprugu i tako dalje, i kažemo, ja ove zime ne mogu omogućiti detetu ni zimsku jaknu, niti cipele i tako dalje, ne mogu kupiti knjige, ne mogu ovo. Ta briga roditeljska, takozvana ljubav, a briga koja ne dodi ni do čega, je dupla briga za to dete, jer ono malo ne razumeva i brine brigu roditelja. Znači, vodimo računa da spasimo našu decu ponekad i od nas samih. Umesto toga, kakva god je situacija u porodici, uzmimo dete, volimo ga, govorimo, sine, kako je divan život, kako svega ima. Ovaj život je zamišljen da ti
sine moj, nikada ni o čemu ne oskudevaš, da imaš toliko toga, mnogo, da ćeš moći da daješ i svojim prijateljima. I tako nekako počnemo da naše tinejdžere, našu decu, uvodimo u beskrajan svet divnih mogućnosti spoznaje i davanje ljubavi, a kako davanje, tako i primanje. Pomenuli ste i taj neki tinejdžerski period našeg života u kome, pa ajde i od malih nogu nekako mi osjećamo tu ljubav, ali kada govorimo o tim partnerskim odnosima, tada sam i da stupao u neke prve partnerske odnose i to nekako se tad teže doživljava i preživljava, mada i u kasnijim godinama nije ništa lakše, jel? Šta je ono što, da li je to tada, u tom periodu moguća ljubav ili je to samo zaljubljenost, pa je danas dan zaljubljenih, jel? U tinejdžerskom periodu? Da, da, da. Pa naravno, pa najlepše što može biti to jeste kada smo zaljubljeni, a imamo 15-16 godina. Mislim, ništa lepše od toga. Jednostavno, i to je negde potrebno. Ne treba roditelji da deci govore, ne smeš da se imaš toliko godina, pazi šta radiš, jer će ih tu samo negde zbuniti. Jednostavno, deca treba da vole, da imaju svoje simpatije, da se osjećaju, jer kada, pa eto, setimo se nas samih, je li tako? Kada smo imali toliko godina, imali smo neke svoje simpatije i dolazili smo kući srećni da što pre mami kažemo, drugarici kažemo, a kakva je to prelepa emocija u nama. Pa prelepa emocija i to, i opet ću da kažem, podiže nam vibraciju. Dakle, podiže nam vibraciju i mi se osjećamo srećno, zaljubljeno. I biti zaljubljeno svaki dan, sad ću malo ovako sa tinejdžerom da pređem na neke druge stvari koje su opšte ovako nama poznate, to jeste da budemo zaljubljeni u svako novo jutro. Recimo, jutros kada sam se probudila, ja sam rekla ovako, gledala sam kroz prozor, rekla sam, Bože, ovakvog jutra više nikada neće biti. Znači, ta nekakva suštinska potreba naša da spoznamo sve nijanse ljubavi, da ljubav nije samo partnerskim odnosima, da ljubav nije samo u bilo kakvim međuljudskim odnosima, da je ljubav, kada je razumemo unutar sebe, kada sebe zavolimo i to činimo svakoga dana sve više, razumet ćemo i to zbog čega dolaze oni naleti kada se ujutru probudimo zahvalnosti, šta sve to imamo. Jer da bismo dobili taj novac koga očekujemo, da bismo dobili ljubav svog života zbog koje čeznemo, budimo zahvalni nad onim što imamo. Možda nekada neko kaže, pa ja nemam voljenu osobu, pa mene nema ko da voli. A onda ajde da se zapitamo, da li ti voliš sebe? Da li u tvom srcu postoji ta ljubav? Jer ta ljubav koja postoji u tvom srcu privući će i srodnu dušu u jednom trenutku. A dok čekamo taj trenutak da privučemo ljubav, radimo na sebi, svaki dan sebi ulepšavajmo ljubavlju. Kako ćemo to raditi? Volimo sve. Volimo sve što jesmo. Volimo svaki deo našeg tela. Pomazimo našu ruku. Recimo, volim te, vidi kako si lepa. Stanimo pred ogledalo. Šta ako nam nije lepa naša ruka? Lepa jer je naša, kakva god je. I to je suština. Volimo sebe sa viškom kilograma, sa manjkom kilograma. Ko je to odredio da moramo baš imati, ne znam, lepo, je li tako fizički izgledati lepo? Ali mnogo lepše od toga je prihvatiti sebe i zdravije, upravo takvi kakvi jesmo, ne tražiti sebi nikakve mane. A i sa tim manama ako ih imamo, opet prihvatiti sebi i reći volim te i danas te volim. I svakim danom, znači, povećati deset ljubavi. A da li je to, volim ja sebe tako kakva jesam, zapravo blokada da ja popravim sebe i ono što bi zaista možda trebalo da se popravi. Ja mogu da volim neku svoju lošu osobinu i neku svoju loš izgled nekog dela tela ili čega god, nebitno duše, ali ako ja to volim, a to možda bi i trebalo biti drugačije iz razno raznih drugih razloga, da li je to zapravo ta moja ljubav je blokada da ja to popravim?
Da li je vaša ljubav blokada ukoliko... Ako je neko gojazan, recimo, i on voli sebe tako kako Dobro. Jeste i zavoli, ali definitivno Aha. bi on trebalo da smrša zbog da. Toga što postoji mogućnost da dobije neke druge bolesti ili je već dobio neku da. Bolest. I onda kaže, pa nema veze, ja sebe volim i sa dijabetesom. Kako da vam kažem, da li je to onda blokada ta da, koja je zapravo negativna u celoj priči? Da, hvala Vesna. Najpre možemo da prihvatimo, dakle, ono što je najgore, a mislim ne postoji ništa što je najgore, ako smo sad već kod te nekakve gojaznosti, da kažemo, znači da osvestimo da ja sada imam, ne znam, više kilograma. Znači, prihvatimo sebe takvi kakvi jesmo. To ne znači, ne, kada shvatimo, kada dođemo do tog nivoa svesnosti, da zbog zdravlja bismo trebali da uradimo nešto sebi. To je također ljubav. I onda odlučimo. Već nivo svesnosti i pojačanje tih nivoa svesnosti, kako idemo po nivoima, tako svesnosti, kako se više osvešćujemo, šta smo mi to i ljubav i njama, u nama i tako dalje. Jer jedino mesto za naš život jeste naše telo. Tako? I to je pokazatelj. Ako mi volimo sebe, mi ćemo negovati naše telo u zdravlju i ljubavi. I onda ćemo mu se posvetiti. Pa ćemo, ne znam, zdrava hrana, pa ovo, pa ono. Pa ćemo nekakve edukativne stvari uzimati koje će popraviti, da kažem, eto, to neko naše stanje i ne očekivati to za dan, dva, tri, ne znam koliko, biti strpljiv, a dok smo strpljivi i dok čekamo rezultate, uživati u tome i vizualizirati, ja, ono kao ja, vitka, zgodna, ne znam, i tako dalje, zadovoljna. U tom smislu. Dobro, da se vratimo samo na ove tinejdžerske dane i tu ljubav u međupartnerskim odnosima, među partnerima. Šta je ono što... Ljubav je često i naše razočarenje. I ona može da nas i povredi i da se osjećamo loše zbog toga što smo voleli nekoga ili što neko vole nas. Šta je ono što je lekcija, odnosno koje su to lekcije koje iz ljubavi možemo da naučimo iz takvih ljubavi? Da, vrlo često se dešava da ljudi koji su bili u partnerskim odnosima i to se završilo tako, shvatili su da nisu jedno za drugo i tako dalje, da te priče uglavnom tako idu. I sad neko pati, a neko je možda srećan jer se oslobodio i tako dalje. U redu je da smo tužni, šta ja znam, eto, neko je, imali smo naviku da je taj neko stalno prisutan u našem životu i sad odjednom ga nema i prosto iz te nekakve navike došlo je toga da smo sad tužni, nema ga ni sutra, nema na mobilom i tako dalje. Međutim, razočarenje da smo mi izgubili, pod znacima navoda, dakle, izgubili nekakvu ljubav nekog svog partnera, proizilazi samo iz nerazumevanja toga šta se sve to tu dešavalo. Jer sve što se dešava u našim životima se dešava za naše najveće dobro. Te tako, to razočarenje, ta tuga, to jadikovanje, već za neko vreme će biti fantastičan, da kažem, fantastična odskočna daska za još nešto lepše. Zapravo, mi smo prekinuli nešto da bismo doživeli veću, lepšu ljubav. Najkraće rečeno. Jer da bismo, ako ćemo zadržavati i tugovati i izivkati i šta ja znam, samo ćemo sebi još više, to onda nije ljubav, onda ne volimo dovoljno sebe, onda nismo razumeli zapravo šta to znači voleti sebe. Jednostavno, onako, sednimo sami sa sobom, hajde vidim, bilo je to što je bilo, da li sam razočarana, jednostavno ne postoji razočaranje kao tako, hajde osvesim šta se to desilo. Pa dobro, nije funkcionisalo. Sve što nam funkcioniše mora da ima svoj nekakav kraj. Iza tog kraja, iza svakog kraja, dešava se početak. Upravo, možda u tom momentu kada smo raskinuli sa nekom partnerskom vezom, došao je kraj te partnerske veze, možda upravo je tada, tog momenta, neka ljubav, ono, ljubav našeg života krenula nama u susret, ali je treba mnogo vremena, neko vreme je treba da dođe u naše živote i iz tog razloga upravo je moralo doći do
kraja, do okončanja veze, da bi prava ljubav došla u naše živote. Zato nekada takve situacije koje nam se čine pogubne su jako dobre i koliko puta sam i u svom životu to osvešćivala, da sam se zahvaljivala na takvim kontrastima, ono jadna ja, kako ću bez njega, a teško proživljen, težak rastanak, sve to, i za 2 meseca upoznate divnu osobu koja razume sve što vi jeste i vaša ljubav. Kada ti partnerski odnosi dođu u neku vrstu krize, da li to znači da je ljubav prestala i da li ona uopšte može da prestane? Pa ljubav nikad ne prestaje, ono suštinski, zaista nikada ne može da prestane. A kada partnerski odnosi dođu u krizu, to je sad opet pitanje koliko se volimo, tako da kažem, koliko smo jedno za drugo. Šta znači biti jedno za drugo? To znači ne samo ono kao ja te mnogo volim i tako dalje. Mi vrlo lako izgovaramo te reči volim te, je li tako? Ali hajde da vidimo koliko smo spremni da ne očekujemo od tog našeg, je li tako, od tog našeg partnera, bukvalno ništa. Šta je u svemu važno? Ne bukvalno ništa, normalno dobit ćemo nešto. U svemu je važno da mi dajemo. Da smo mi ispunjeni davanjem ljubavi partneru. Kada smo mi toliko ispunjeni, srećni, da naša ljubav eskalira, kada dajemo, ono 100% dajem sebe zarad svoje ljubavi koju osjećam prema toj i toj osobi. Tu se dešavaju fantastične stvari. To je fantastična sreća. Ne možemo očekivati da sada ista ta osoba na isti način da nama sve što smo mi njoj dali. I tu negde možda i leži ovaj odgovor na vaše pitanje. Dakle, ljubav ne prestaje? Ljubav ne prestaje. Samo ona prestaje onom... Ne prestaje, ljubav nikad ne prestaje. Mi smo došli... Mi smo bezoslovna ljubav, mi trajemo sa ljubavlju, mi ćemo se ljubavlju isceliti, mi ćemo ljubavlju pridobiti nove partnerske odnose, razrešiti stare i sve to sa ljubavlju. Tada ne prestaje, u tom smislu, u tom kontekstu. Ali ljubav među partnerima prestaje kao način da se viđemo svaki dan, da podelimo neke intimne stvari i tako dalje. Znači, treba da prestane. Postoje ti trenuci, baš jedan moment kada dođe ono zasićenje. Znači da te dve osobe nemaju ništa više što bi ih zadržalo da budu zajedno. E sad nešto to sad forsirati i tako, ajde, ipak smo proveli 5 godina pa idemo i u 6-tu, pa naši roditelji su za našu vezu i tako, tražiti te nekakve razloge da se i dalje ostane zajedno, mislim da je bespotrebno ukoliko se osetio ona praznina, da nismo ispunjeni time što dobijamo, a recimo dali smo toliko toga. Tema večerašnje emisije je svaki dan je praznik ljubavi. I ovo što ste vi upravo pričali jeste priča o očekivanjima od ljubavi. Šta je ono što mi očekujemo da ćemo dobiti? A ako je svaki dan praznik ljubavi, šta treba da očekujemo da ćemo dobiti od te ljubavi? Šta je to ljubav u svakom danu, odnosno u svakom sekundu, minutu našeg života i kako se ona može pokazati, a da to... da ne izneverimo nečije očekivanje i da s druge strane naše očekivanje bude zadovoljeno. Možemo dobiti sve ono što mi očekujemo, odnosno sve ono što mi želimo da dobijemo. E, sve to možemo i dobiti. Dakle, jednostavno rasprostrimo se po miljeu naših želja. Da li će nam se želje ostvariti, neke ono želje zbog kojih ono drhtimo, jao, kada će već jednom i tako dalje. To sve opet zavisi koliko smo, trebalo bi da budemo opušteni u ljubavi. Da, u redu, ljubav je u meni. Ukoliko još nismo došli do toga da smo, da kažem, uvežbali, da volimo sebe svakodnevno, svako jutro kada svane, da stanemo pred ogledalo, da kažemo volim te, stvarno te volim i da to svaki naš deo osjeti, da se naježimo kada kažemo ono Gordana volim te, volim te mala moja Gordana, volim te i sada te volim i tako dalje. Znači, bez toga da idemo dalje, nekako nema, nije...
Znači, moramo zaista voleti sebe da bismo išli dalje, da bismo se, kako sam rekla, rasprostrali po tom miljeu ljubavi koji nam zaista sve omogućuje. I onda te želje koje imamo samo isključivo zavise od toga koliko mi imamo ljubavi u nama, koliko mi imamo onih nekakvih onoga da znamo, da zaista znamo i da smo uvereni, jer uverenja kreiraju, da smo uvereni da je sve moguće. Dakle, da sebe ne ograničujemo u tome, ova želja meni ne pripada, znači već nismo uvereni u to da je sve moguće, a sve je zaista moguće. Dakle, nemojmo blokirati sebe u tome. Znači, ako blokiramo sebe da nešto nije moguće da se ostvari, onda možemo i da se zapitamo kolika je količina ljubavi koju osjećamo prema sebi. Dakle, to je ljubav koju možemo svakog dana da očekujemo i da je dajemo. Svakoga dana. Znači, kako ćemo dočekati dan? Pa dočekujemo ga sa osmehom. Vrlo često se mi provodimo onako, opet još jedan dan. Pa opet još jedan dan. Opet, kao što sam malo pre rekla, nikada više ovakvog neće biti. Sličan je onom juče, siv i tako dalje. Ali je nov, čist. Još ono što kaže, ono, nikoga još nije zagrebao. To su emocije, to se radi na duge staze. I kao što sam rekla, nema cilj. I sve više mi takvim načinom pristupanja sebi i životu i poverenju u život gradimo za sebe jednu divnu oazu spokoja, mira, balansa, ravnoteže u sebi i svega što želimo. I samo shvatimo da je zaista sve moguće što poželimo. Otvorimo se, otvorimo vrata svim željama. Verujemo u to da naši snovi nisu tu samo zato da bismo eto pričali drugarici. Znaš, imala sam snove, pa sam želela, pa tako, pa je to prošlo, a sad je već kasno, a onda je bilo rano, a sada je kasno, sad i tako dalje. I tako čekajući sve to prođe. Kada govorimo o tim partnerskim odnosima, ali i o nekim drugim odnosima u kojima postoji ljubav, često dođe i do ljubomore. I postoji ona neka izreka, kaže se ljubomora je dokaz ljubavi. Da li je ljubomora zaista dokaz ljubavi i da li je ona zaista zdrava i može da pomogne nama i onom drugom da poboljšamo svoj međusobni odnos? Pa ljubomora sam po sebi je nešto što je... Ljubomora se dešava onda kada čovek ili osoba, partner, nema dovoljno samopouzdanja. Ljubomora je, dakle, produkt manjka samopouzdanja, da tako kažem. Dakle, svaka osoba koja je ljubomorna i zna da je ljubomorna, ona ima manjak samopouzdanja, čak i samopoštovanja. I to je ljubomora. Dakle, ljubomora nema mesta u jednoj zdravoj ljubavi gde smo onako... da imamo i samopoštovanje prema sebi i samopouzdanje. Evo, recimo, uzimamo jedan partnerski odnos, na primer. Primer čisto ovako. Gde su dvoje onako usklađeni i tako dalje. I sada, vrlo često se postavlja ono pitanje kao da li muž ili partner daje slobodu svojoj, ne znam, devojci ili obrnuto. Što više damo, mi smo ljudska bića slobodna. Nas niko ne može zarobiti, zatvoriti, sad ti si moja žena. Ti si moja žena, ja sam ljubomoran, ajde u moj kavez. Ne, tako ćemo izgubiti to što smo zavoleli. A pre toga smo trebali zavoleti sebe da bismo to razumeli. Znači, pustimo i kažemo, ljubavi, ti si ide negde večeras? Ti si ide sa drugaricom? Ajde, idi, ja ću tu biti, spremit ću večeru i reci mi ono samo, i samo da završem rečenicu. Kada damo, kada muškarac ili žena da slobodu svom partneru, šta se tada dešava? Taj partner će više voleti da ostane sa vama u kući nego da ide negde. Ako taj partner smatra to dokazom ljubavi, to što će biti u tom kavezu, da je to zapravo dokaz ljubavi, da li je to u redu? Pa znate kako, svako ima pravo na svoje izbore. Nekom je to u redu. Znate, svi imamo pravo da budemo u pravu. Po bilo kojem pitanju, pa i po pitanju ljubavi.
neke, evo, i sami smo svedoci što se sve dešava, da neke žene trajno, mislim trajno, 20-30 godina ostaju u takvim kavezima, mučne, žale se, dobijaju svakakve nekakve, mislim, prolaze kroz svakakve nekakve udarce svoje emotivne i tako dalje, a nikako nisu slobodne i njima je teško, ali ostaju tu. E sad, to je već pitanje malo možda kompleksnije, zašto to rade i tako dalje. Znači, opet je to ono iz detinjstva, opet su to oni šabloni koji smo usvojili, a nismo nikada poželi da poradimo na sebi, da kažemo ja sam slobodna i u svom slobodnom svetu gradim svoju divnu stvarnost koja će biti baš moja autentična, prepoznatljiva po meni i tako dalje. Voleću zato što je ali ljudi često sebe ubede da na kraju to zaista i žele. Ako se 1, 2, 3, 5 puta desi da ne odemo tamo gde smo želeli, onda na kraju 7. put ćemo ostati tu, već nećemo više ni pitati da odemo. I onda na kraju ubedimo sebe da je to u stvari u redu i da mi to zapravo i želimo da smo tu, samo mi to nismo bili svesni. Jeste, ovo je jako fantastično što ste sada rekli, da mi to... Mi zapravo jesmo takva osoba da nam je potreban taj kavez, recimo. E sad, nažalost, mislim, ja bih jako volela da nema, ne postoje ljudi koji žele. Pa, recimo, evo sad uzet ću moj primjer. U jednom periodu mog života meni je bilo lakše da budem tužna, razočarana, ne znam, da jadikujem nad sobom, nego da budem srećna. Sad, kada bismo nekog pitali šta bi više voleo, da budeš srećan, slobodan, zaljubljen svakoga dana, u svaki dan, u sve, ne znam, lepote života, ili da budeš tužan, pa svako bi rekao želeo bi da budem srećan. Zašto onda biramo i zašto nam je lakše nekada da onako, jadan ja, ovaj je kriv, ovaj je kriv, tražimo krivce. Sve, znači, tu se radi o tome da preuzmemo odgovornost za sebe. Kada preuzmemo odgovornost za sebe, onda već znamo šta želimo, šta ne želimo. Znači, kada ta jedna osoba, kako o kavezu smo tako zvanom pričali, ona misli da je možda zaštićena. Kada bi se našla u nekakvom svetu, napolju negde, gde bi sama morala da donosi odluke. Te osobe uglavnom donose svoje odluke. To je manjak opet samopouzdanja, manjak, da kažem, i hrabrosti, da, ajde, kažemo, odlazim iz te veze, tu se gušim, sve mi je gotovo. Tu dolaze i zdravstveni problemi, tu, mislim, dolaze problemi svake vrste, a što vi kažete, ljudi i dalje to trpe, jer je to možda tendencijom godinama narastalo i jednostavno to... toj osobi odgovara. Mislim da takve osobe što pre treba da se izvuku iz toga, treba da osveste. Čekaj, gde sam ja to? Da li je meni dobro tako? Ja bih jako volela da svaka osoba koja se nalazi u takvoj situaciji osvesti gde se nalazi i u kakvoj situaciji i da se obrati nekome ko je, da kažem, kompetentan. Danas imamo, ovo je jedna sazrela, prelepa duhovna epoha. Pa vidite koliko ima oko nas raznih metoda, tehnika, raznih predavanja i tako dalje. Pa hajmo, povucimo neko ko voli tu osobu. Kaže, ej, mogu ti pomoći, ajde na jedno predavanje. Dakle, edukujmo se, budimo informisani za to ukoliko želimo da sebi, da kažem, da spasamo sebe. Od sebe samih. Jeste. Evo imamo još jedno, nešto malo više od 5 minuta do kraja večerašnjeg druženja, pa ćemo pozvati naše gledalce da nam se priključe u razgovoru 021-522-733 je linija koja je otvorena za vas. Večeras govorimo o tome kako da učinimo da nam svaki dan bude praznik ljubavi. I evo, ako imate nekih pitanja, naša gošća će rado odgovoriti na njih. Evo, pošto smo već na samom kraju večerašnjeg druženja, da li možemo da napravimo nekakvu razliku između zaljubljenosti i ljubavi ili su to ista osjećanja? Kažu da je zaljubljenost niži nivo ljubavi, odnosno na ljubav, jel? Ali da je ona nekako, hajde, kažem, lakše se izrazi, ima jaču ekspresiju. Ma zaljubljenost je ono kad smo uzbuđeni nad životom. Ma zaljubljenost je kad svaki dan probudimo i kada kažemo sebi i danas će mi se nešto lepo desiti. Tada smo zaljubljeni u nekakve nijanse
toga dana, nešto što, ne znam da li se nekome desa, ali recimo meni se to dešava da ponekada u svom domu u kome boravim svakodno, znači svaka stvar mi je poznata, svaki predmet, odjednom kao da prvi put, znate, meditacija je jako delotvorna i pomaže u takvim stvarima, da nakon meditacije, recimo, ja onako pogledam i kao da prvi put vidim tu vazu u koju gledam svakodnevno. Znate, meditacija nam donosi i mir, i spokoj. Meditacija nam donosi to da budemo isceljeni i da znamo da ljubav, mimo toga što je, ovo o čemu smo pričali u vezi ljubavi, da je ona isceliteljska. Da postoje doktori, naravno, bolnice, ustanove koji isceljuju i tako dalje, tim klasičnim, da kažem, konvencionalnim metodama, ali najveća isceliteljska sila smo mi kad upotrebimo našu, je li tako, ljubav, naše središte. I upravo smo tu i došli na ovu planetu, u ovaj svet, u nas same, da osetimo ovaj život i kroz bol, pa da iscelimo ljubavlju. Jer sećate se, Vesna, možda nekada naše bake, šta ja znam i kako su nas učili, kada nešto zaboli, stavi dlan, je li tako, na koleno i proći će. Ili ono, dođe te majka poljubi, dete padne, šta ja znam. Da te, mama boli me, sad će majma poljubiti i proći će. Jel prođe? Prođe. Znači, radi se onoj emotivnoj... Ja se sećam da nekad i nije prošlo baš. Pa dobro, ali još više poljubaca pa prođe. Pa će proći, jeste. Evo, na samom smo kraju. Gordana, šta je ono što možemo da najavimo od nekih daljih vaših planova? Zapravo, vi ste heal trener metodologije Louise Hay i sve ovo što mi pričamo, ljudi mogu da vide i čuju na nekim drugim mestima, osim na televiziji Kanal 9, ali evo najbolje je ovde, ali ako ne, mogu i na drugim mestima. Šta je ono što je u planu i u najavi? Jeste, hvala Vesna na pitanju. Meni je nekako srce poželalo da budem ono što jesam i to je upravo Hear You Life trener programa Louise Hay. I zahvala sam na svemu tome, na životu koji živim, spoznala sam mnoge stvari. Ono što sada kreće jeste ciklus predavanja na temu život u sopstvenoj režiji. Mislim da mnogi ljudi ne znaju još uvek ili su blizu toga da saznaju kako da kreiraju svoju sopstvenu stvarnost. To je jedna široka tema, tako da, eto, ići ću po raznim mestima u Vojvodini i mimo Vojvodine, dakle, negde, već gde me pozovu, gde se to organizuje. Dakle, to je jedan ciklus predavanja, kao što sam rekla, život u sopstvenoj režiji. I eto, ljudi, možemo zaista da imamo, da budemo režiseri svoga života, da pišemo scenarije i da sve to tako baš i bude. Nadamo se, Gordana, da će delić tog vašeg predavanja kako da život bude u našoj sobstvenoj režiji, evo, čućemo i na Kanalu 9. Nadam se, neko od narednih emisija, to je svakako poziv da nam dođete ponovo. Hvala. Na Kanalu 9 i emisiju Otvoreni ekran. I evo koja bi bila vaša poruka našim gledalcima za kraj večerašnjeg dana, koji je takođe praznik ljubavi. Da, da. Pa ja sam ovako da bude malo interesantnije i ne znam koliko će to biti interesantno za naše gledalce, vaše gledalce, svakako za ljude. Spremila jednu kratku vizualizaciju. Što više, šta je vizualizacija? Pa znamo svi. Dakle, možemo kada smo u svom domu da budemo na raznim mestima. Samo zatvorimo oči, pa smo tamo, u nekim drugim zemljama i to je jako dobro, dakle, praktikovati i to pojačava nivo toga da smo bliži sebi u smislu ljubavi. Pa ovako, ja bih sada zamolila sve one koji to naravno žele da se blago opuste, da opuste svoje telo, da zatvore svoje oči, da se naslone udobno u svoje fotelje i tako već gde sede. I da u tom opuštenom stanju osveste mesto svoga srca, dakle taj grudni koš, jel tako, gde je naše srce, i da osetimo ljubav koju puštam upravo sada iz našeg srca i da vidimo njenu boju, da je ona žute svetlosti, da je to svetlost. Ta svetlost polako, izlazeći iz našeg srca, popunjava čitavu sobu, čitav prostor u kojoj se sada nalazimo i popunjavajući taj prostor, ona se preliva i dalje, izlazi iz tog prostora, odlazi
do ljudi koji su ugroženi u bilo kom smislu, da li su bolesni ili nešto slično. Dolazi do dece koja su bolesna, dolazi do očajnih, usamljenih, dolazi do onih koji ne mogu da razaznaju i jednostavno imaju neku blokadu da shvate da mogu mnogo da vole sebe. Ta ljubav se preliva na sve one koji pate, na sve oni koji za sebe misle da ne mogu dalje. I dalje se preliva ta ljubav i u jednom momentu vidimo tu blještavu svetlost, kako jednostavno smo fascinirani, kako cela planeta zapravo sija od ljubavi, od te svetlosti žute. I šta se onda dešava? Onako uzbuđeni da je naša planeta prepuna ljubavi, tako umnoženu ljubav vraćamo ponovo u svoje srce. Hvala vam, Gordana, i vidimo se ponovo u emisiji Otvoreni ekran. Hvala, Vesna, svakako. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili sa nama. Ostanite uz program naše televizije. U emisiji Otvoreni ekran vidimo se i sutra. A do tada, u ime kolega koje su realizovali večerašnju emisiju Otvoreni ekran, ja vam želim prijatno veče i laku noć.